jako lepo izgledate. Koliko sport ima uticaj na to? Pa, pretpostavljam da ima dosta i pretpostavljam da ima dosta to što ne pušim. Ako sam prestala da pušim i da pijem preko 20 godina. I što redovno, eto, i vežbam ili se bavim nekim aktivnostima van. Je li to na dnevnom nivou vežbate i koliko posvećujete sportu? Pa, između sat i 2 dnevno, ne više.